Pročitam odgovor i ako ne znam da vam uključi telefon. Bogoševica. Bogoševica. A evo što vam gledate Noćno more, tu je Ševica, tu je sad treće pitanje, nagradno što se tiče pršuta. Ševica, jesi ti spreman da postaviš pitanje gledatelji? Ne, neko ne gleda, nek postave pitanje, ako ću znat, odgovor. Ja, vidiš što je pitanje, vidiš? Ljubavna predigra je... Sad treba pogoditi. Šta je ljubavna predigra? Imaš više ljubavni predigr. Da. Možeš malo po picki, malo po sicki i tako. Halo? To je točno, ljudi pogodi brzo to, oni to znaju. Halo? Ševica, ti ovaj voziš. Halo? Ovo je dobro pitanje. Da, da. Koliko ima predigra u ljubavnoj igri? Ševa. Ševa. Slušam. E, slušaš, slušaj. Ja sam jedan tvoj prijatelj sa Volovčice. Slabo govoriš. E, moram te cinkati, brati, malnaru. Aha. Znaš kaj, počeo si vrećat Rome tam kad cugaš u Zeus. Jel znaš? Kaj jel znam? Znam, jesti i piti. Tako je. Znam, jesti i piti. Halo? Znam, jesti i piti. Sad pročitaj, Ševica. Ševa, pročitaj. Diranje, ljubavna predigra, diranje, poljubac u pupak, ne. Griskanje u uho. Ne, ovako ima, ovako, tri. Ševica, nisi razumio. Diranje i sisica. Prvo, ljubavna predigra je, pod A, diranje sisica, znaš ono, pod B, poljubac u pupak, da, i pod C, griskanje uha, znaš kad je ono malo, znaš ono. Be, e, sad znaš treba povoditi to tri. Ne, ne, on nema ti govoriti. Diranje sisa. Tada bude ovima misa. Halo? Zvete. Ja mislim. Moj točan odgovor je poljubac u pupak, jebem te u šup. Ševa. Ševice. Nemoj ti reći. Ševa. Halo, daj, zvoli. Ko zove? Ševa, imaš klempave uši. Na kaj ti briga? Nemaš ti ljumora na tebe kao nema, kuć. Nemoj se ti paliti. Halo. Ševa. Pokaži uhice, Ševa. Jebem ti mater. Poljubac u pupak pička ti mater. Evo nemoj biti prost, ljudi ti pomažu. Ma kaj pomažu? Pa hoće da osvoji tršu. Ma jebem ti tuberkulozu, jebem ti sve. Pa ja sam rekao kaj, da. Diranje sisa. Možeš ju za pičku dirati i zrkat kurac u televizor. Da. Ševa, nemoj biti prost. Braco, smiri ga, ne smije biti prost. Ne možeš biti prost. Ljudi moraju osvojiti nagradu, pa to je ozbiljna nagrada, 1500 kuna pršu. Ma jebem tebe i nagradu. Jebem tebe i nagradu. Halo. Halo. Dobro večer. Pitanje kako kome. Džambo. Možete odgovoriti A, B ili C? Pusti, nema pa ja bih rekao C. Koje? C. Griskanje uha. Dobro, to je vaše pravo. Komisija će odlučiti o vašem odgovoru. Ne, e tako? Mora reći o točnom odgovoru. Da li je C ovo što rekao? Pod C. Šta piše to? Poljubaku, šupak. Ma ne, pod C. Šta piše? Ne vidim ja, nemam način. Ne, ja sam rekao diranje sisa. Sisa. Ali ovo je odgovorio da je griskanje uhe. A ovo je sad odgovorio po C. Ma, Džambo, ti si takav bezobraznik da te nema u čitavom svetu. Alo. Ja sam rekao šta je. Da. I veben kažete jedan, ja to ne mogu nikako skužiti kako jedan sad da ja ostavim poruku. Halo. Šta treba napraviti da jedan... Ja... Da ostavim poruku. Stisnete prvi program.
Halo? Halo? Da, izvolite. Halo? Dobro večer. Ja sam rekao svoj odgovor. Ljubavna predigra je igra levo spojku i zabiješ mu dvojku. U šupak i ovo ima dobar pupak. Ševa, daj pomogni nekome da osvoji prš. Reci halo. Molim? Reci halo, halo. Pomogni nekome da osvoji prš. Joj, imate dobre razgovore. Budu vas pitali. I vas pitali. Dobro reče. Halo? Dobro reče. Dobro reče. Da nije možda odgovor pod brojem B. Jel? Brojem B, šta je to? Poljubac? Pupak? Grickanje nokta, nokta je najgore. Ma ne, grickanje uha tu piše, ne nokta. Tu piše uha. Vidi. Ma dobro, ne gricka uha. Jebo ih onaj koji je to napisao. Nemoj bi prošljava. Halo? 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 Dobra večer. Je li odgovor po da? Džambo, mi bomo još za Kumrovac razgovarali, znaš. A s ovim ću razgovarati što je bilo u Karlovcu. S kime? Jel ja nisam pao patak? Ovaj gledatelj je odgovorio da je diranje sisica točno, pa mu reci, jel je ili nije točno? Nije, nije. Kaj ti svoje bebi diraš? Ja sam rekao svoj odgovor i ako hoćeš šuti. A kaj tebi briga kaj on dira svoj bebi? On to je njegova beba i to je njegova stvar. Da pomogne gledateljima u odgovoru. Ma jebeš gledatelje. Halo? Šuti je u igri. Moraju dobiti pršučeva. Pomogni nekome. A ovaj pršut je dobar. Dobar, dobar, Bogom. Halo. Halo. Reci halo, Ševa. Halo. Da li je točan odgovor, po da? Diranje. Sisi. Biranje, kad bi ću, piranje bi se... Ljubavna predigra je, ja sam rekao A. A, biranje, je to B ili D? Ne vidim, Bogom. Biranje sisa. Diranje sisa. A diranje ili biranje? A je biranje sisica, B je poljubac u pupak i C je griskanje uha. Pa ja bi rađe ovo da mi kurac zgoda. Nemoj biti prosim. A si pametan, Bog te jebo. Nemoj biti prošao, molim. Nemam. Halo? Halo? Da, izvolite. Pa dobro, koji je na kraju odgovor? Svaki pa vi pohodite od ova, griskanje uha, poljubac u pupak i diranje, biranje sisica. Biranje, ovdje? Da. Diranje ili biranje? Diranje. A, ja mislim biranje sisica. Ne, ne. Ne vidim ja odavde, nemam naočinu. Ti bolje viš nego ja. Halo. Dobro večer. Ja večer. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ko je na telefonu? Na telefonu gledatelj jedan. Ko? Jedan gledatelj, kažem. Kako se zove? Nema veze, prvo da vas pitam zašto ste prema gledateljima tako bezobrazni sa tim jeben gledatelja i tako dalje. Morate se stiriti, a drugo je odgovor je pod sva tri A, B i C, sve je to ljubavna predigra. I griskanje uha isto je, po vama. Je, a? A ovo je pedo. Zaokruži oba dve, sve tri zaokruži. Halo? Da. Ja mislim, tu ženska je tu. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, Ševica. Nije večer, neki jutro. Dobro, dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam već rekla, ljubavna predigra je sve troje, pod A, pod B i pod C. Pa sve tri zaokružiti.
Ne mi reći Ševa, ti si iskusan. Halo. Halo. Da, izvolite. Treba bi Ševu. Izvolite. Evo javi se. Izvolite. Halo. Halo. Ševa. Da. Ševa, malo manje psovke, sram te bilo. Jesi čuo? Ma ko te jebe? Halo? A vi Ševa, ti imaš iskustvo. Nakon ovoga ljubavne predjegle, diranje? Poljubac u pupak i gliskanje uha. Šta nakon toga dolazi? Številка една. Пршут. Пршут долази леко тога, а? Ма јебеш пршут. Številка? Številка еден. Алло. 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 Имам точен одговор. Имам точен одговор. Ево, кажеш Шевици. Ево, кажеш Шевици. Ево. Ево. Ево, сад ќе го има речи. Ево, сад ќе го има речи. Господине, набијам вас на курат. Jako fino. Dobro je. Halo, odgovor je pod C, grickanje Ševi uha. Ovo je neki pedek, htio bi s ovom spavat. Pa kaže grickanje Ševinih uha. Halo. Halo, da nije možda podigla sisica uha. Što? Kako? Da, da. Halo. Koga zoveš? Halo, kog sam dobio? Ševu. Ovdje gladni. Halo? Dobro se ču. Halo, daj, zvolite. Dobro večer. Evo, ženska. Lijepo razgovaraš tu, ne bi prosto. Halo? Ko je na telefonu? Ja bi samo čuti ovoga tu, frajera. I trebate Ševu možda? Da, njega treba. Izvolite na... Pa samo sam htjela reći da je on super čovjek, a ovo što se živcira, ma tomu uopće ne treba u životu. Dobro ti rekla. Ja sam rekao, a je moje ljubavna predigra. Kad meteš kurac na stol i vučeš kovo, jedeš laba, laba bo. Nemoj biti prosim. Šmiraj, znaš koga šmiraj? Halo? Da? Halo, da, izvolite. E, možeš u šupak, u putak poljubit. Nemojte mi odmah da šrati. Ja sam, nisam dala od početka. Čemu ova anketa? Anketa je, gospođice, ljubavna predrga je diranje A, diranje sisica, B, poljubac u pupak i C, griskanje uheka. Uha zapravo, tako što je. Da. Dobro, ali obzirom da sam ja žensko, ispada. Da? Dirat sisice. A šta bi najviše volite ovako? Moj? A kad bi bili, na primjer... Sve. Griskanje uha? To vi volite, a? Pa volim više manje sve. A sve? Pa. A šta vam je najdraže, mislim ovako, šta vam je naj... Na šta se palite? Palim se na svašta, ali koji je... Zašto je ta anketa? Anketa je ko pogodi točan odgovor, dobi pršut. A točan odgovor? E, ja se ispričavam, nisam gledala iz početka, znači točan odgovor. Pa, pršut dobiti, vidite ovo tu. I moram pogoditi. Da. Pa ne morate, ako hoćete, pršuta morate pogoditi točan odgovor. Nemojte se zapaliti, a točno odgovorite. Da. Neću se zapaliti, dobro. Poljubac u pupak. Poljubac u pupak. Je li ima kakvu nagradu ako pogoditi? Ševica nije odgovorna, je li? Ne, griskanje uha. Da nemate kruha ni trbuha. Ljudi moji. Halo. Ševa, javi se. Ševa. Izvolite.
molim te, moraš mi malo definirati ovo pitanje, ljubavna predigra. Čija predigra? Da li dva muška, da li muški i ženski, da li ženska i ženska, kotki? I to ima, dobro, dobro kažu. Znaš, ljubavna predigra je, između koga, da? Možeš, možeš, ako se naguziš, trebaš nove gaće si kupiti. Pa nisi mu baš pomogao. Šerice, ej, nemoj, molim se, molim te, ljutice. Tako si sladak. Samo kad se ljutiš, što se više ljutiš, više ti raste uha. A koji je onda vaš odgovor? Kad si imao manje uši dok se nisi toliko ljutio. I mi, moj odgovor C. Ljutiske ne uha? Da, jeste. I to je lijepo isto što ima. Dobro, grickanje uva, odgovor je točan, ajde. Ko Bobi Štapić je grickaš isto tako, tako možeš uva grickati, zašto ne? Ima ženski koji to vole, bogom. Ima ovako, si odreže. Kje, nokte? Nokte, da. Halo? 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 Da, izvolite. Postavite pitanje. Dem, reci, kaj je Ševa zadnji put jebu? Ko je to pitao? Mene da je pitao, ja bi odgovorio. A tebe pitao, pa odgovorim. A ko je pitao? Veljko. Rekao, nisi čuo. Gledatelj. Veljko. Ko je gledatelj? Veljko se zove. Ne moraš odgovoriti. Koliko, 25 minuta to traje? Sad smo u 20 minuti. Halo? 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 Ševo, javi se. Da, izvolite. Halo? Izvolite, odgovor za Ševu. Ljubavna predigra je sve to. Samo što današnji muškarci to ne znaju. I imam jednu pjesmicu za vas. A ona ovako glasi. Ševa na krovu lijepo popjeva, cigan si zapuši, jaran se zruši. Hvala lijepo, svako noć. Jesi završila sad to školovanje? Može dobro napravila, napisala. Halo? Ševa si lijepo popjeva. Halo? Halo? Da, izvolite. Ševa? Slušam. Ševa legenda. Pa to ti je isto, ono, ljubavna predigra je, to je sve, sve je to originalno, sve isto je to, ne? Je A, B, C, ne? Ja sam rekao zaokruži sve. Halo, Ševa. A ne mreš kad te drkaš kurac i plašiš vrane. I otišao si u partizani. Halo, Ševa. Ševica. Da, izvolite. Zvonko. Ko zove? Pa šta jebeš narod, jedem ti kruh. Ojo, ko je ovaj? A nađe se kruh inače ne psujete. Ovo je gledatelj stvarno budala. Buđak. Psovati kruh. Ma to je bez veze. Odgovorim? Halo? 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 Da, izvolite. Dobro večer. Može jedno pitanje, gospodine? Izvolite. Slušao da vam samo kažem nešto. Ovdje zove jedan veliki prijatelj od Ante Gotovine. Da. Ševo, zvoli. Halo? Halo. Ko zove? Meho. Meho kad? Ko je zgužbani Meho ili kako? Jesi zaplako za Mehom Puzićem? Jesam, jesam. Koliko si plako? 5 sati.
Pa dobro, onda se još ponovno vrati. Jesi lupo kaš po kanti? To su ti naši muzikarinu. Da pobiraš i cestarinu. Alo. Dobro večer. Nije dobar večer, nek dobro jutro. Tako je. Aha, dobro jutro vama. Kaj ste u bolnici? Kakva sjetva, takva žetva. Ove zbog... Kaj ću? Halo? Halo? Jesi dobili transfuziju? Ovo neka ženska javi se. Dobro večer. Ili dobro jutro. Dobro jutro, ovo ozbiljno žena. Izvolite. Ovi odgovori što ste pod A, B i C nisu dobri. Ja imam odgovor pod D. Koji? A to je ovako. Ljubavna predigra je kad Bosanac kaže mjesec ja, skidaj gače, jebem te ja. Dobro je to. Dobro, dobro. Ovo lijepi. Ovo je bolja pjesma nego od Emira, knjiga ona. A slično tu negdje. Gospođo. Samo da čujete ona, pričajte. Priča. Ko je bio najveći avijatičar u Drugom svjetskom ratu? Kamikaze. Da. Ko je bio najveći pilot? Franjo Klus, kaže. Čuješ ti? Vera Cruz. Franjo Cruz, sam rekla. A znate, kate, ko je ovo, kad se postavili pitanje, ko je... Može malo tamo da se uključim. A imate dobre reflekse da jedete kekse. Slušaj, da vam kažem nešto. Jebaću vam mamu, ovdje je jedan četnik, ima da vas kara tamo sve. Šurka je rekao, da? Ja? Ovo je rekao. Da je početnik. Je. Halo? Gremlin. Halo? Di si Gremlin? Ama cigalnija jebem ti ide. Ima pišku na sve. Sveti duh. Da zgubi sluh. Pijamu ti ante. Ovdje neki odpijavajte. Nema bez tebe ništa, lutko moja mala. Aha, ajde. Mnogo prije, al nije tak do srca stao nije. Ljubila sam, priznajem, mnogo prije, al nije tak do srca stao nije. Sve ću sebi dati, ništa nećeš pitati. Daleko najdalje, gdje god me tvoja ljubav pošalje, ja hoću samo tebe. Mi jedno znaju samo imamo, možda svi trenujem. Opet se ko u pjesmi radujem. Sunce moga neba si zvijezda, što
ne gasi, ti si sreća, po svijetu za me najveća. Sunce moga neba si plamen, što se ne gasi, ti si zlato, u srcu ja sam znala to. Glasa priznajem, mnogo prije, al nijedan do srca znao nije. Ljubila sam, priznajem, mnogo prije, al nijedan do srca znao nije. Neće ukrasi, prozleću srca mog, izuću baš i sad na dnu srca svog. Ja hoću samo tebe, da jedno slugo samo imamo. Prošla sam sve i znam, samo po tebe dobro došla sam. Sunce moga neba si, zvijezda što se ne gasi, ti si svača na svijetu za me najveća. Sunce jeba si plamen, što se ne gasi, ti si zlato, u srcu ja sam znala to. Ljubila si. Sunce moga neba si, zvijezda što se ne gasi, ti si zlato, u srcu ja.